Aleksandrija je jedan od najvećih, da kažem, trgovačkih i industrijskih logističkih centara u Egiptu i izuzetno interesantno za našu privredu. Iz tog razloga što se nalazi na Mediteranu i sama znači veza između naših mogućnosti, naših transporta naših roba je na jednom kvalitetnom i dobrom nivou. Današnjoj konferenciji prisustvuje njegova ekscelencija gospodin Amr Aljuljovi, ambasador u Srbiji, u Republici Srbiji, i koji nas je uvek i počastovao svojim dolaskom i uveličat će današnji skup, a sad takođe želim da pozdravim i pokrajinskog sekretara, jel tako, za privredu i turizam, gospodina Ivaniševića, koji će takođe se danas na konferenciji obratiti. Cilj ovakvih konferencija je poznat, znači pravimo uvek dobru atmosferu, dobar ambijent za našu privredu i za povezivanje i umrežavanje naših privrednika sa svetom. A ono što sam rekao, mi se uvek trudimo da budemo realni, da budemo logistički moguće ostvariti kontakte trgovačke, privredne, investicione sa regionima, kao što je region Aleksandrija. I jednostavno to je naš manir u poslednje vreme da pravimo jedan kvalitetan ambijent koji će doprineti sigurno razvoju našeg i izvozu naše privrede. Kada smo kod izvoza, hteo sam da napomenem, vi znate da se mi bavimo i statistikom izuzetno kvalitetno. Za prvih 11 meseci ove godine je iz Vojvodine izašlo negde oko 5,5 milijardi evra promet. To je svega 2,2% manje odnosno na prošlu godinu. Ono što je važno reći da se gotovo 70% naših izvoza je završilo u Evropskoj uniji, a po 15% u zemlje Zapadnog Balkana i ostale. Ono što želim da kažem da izvoz u Evropsku uniju je manji u odnosu na prošle godine za svega 1,8%. Prema tome, naša, da kažem, privreda i izvozna orijentisana je pokazala jednu izvanrednu fleksibilnost i u ovo doba pandemije, u ovo doba, da kažem, krize smo očuvali naše izvozne aranžmane. Ono što ja smatram, je li tako, kao i ekonomista i kao predsednik Privredne komore, da ćemo ovu godinu završiti očekujem da će biti na istom nivou kao prošle godine, jer to nam ukazuje mesec novembar, koji je, u odnosu na, kako ga poredimo, novembar prošle godine, izvoz je veći za nekih 12 miliona evra, što je povećanje u odnosu na prošlu godinu od 2,2%, tako da, eto, u svakom slučaju naš izvoz se oporavio, raste i očekujemo da će biti barem na nivou prošlogodišnjeg. Današnja konferencija sigurno će pomoći da sa novim osvojimo neka nova tržišta i jedna izvanredna perspektiva sa tržištem kao što je deo egipatskog, da kažem, Aleksandrija, koja broji negde oko 6,5 miliona stanovnika.